Pozdrav svima, evo nas danas još jednom review, ja ću vam predstavljati John Deere XXX30 Premium. Šalim se, naravno, ovo su John Deere od već poznatog Dine. Čovjek mi je dao na test ove John Deere, jer će danas da podeli sa vama ove lepe stvarčice. Što se tiče njih, kao što vidite, glavna stvar jeste da imate u standardnoj zelenoj boji i u crnoj, to jest black varijanti. sad, neću nešto puno pričam o tome, ali hoću. Znači, ovdje imamo John Deere 6030 Premium sa 4 cilindra, to je ovaj mali. Zatim imamo XX30 Premium sa 6 cilindra, to je ovaj 6930 recimo, i 7030 medium frame, to bi trebalo biti ovaj. Ne znam se koji je lepši, mada možda meni, zavisi kako ga konfigurišete, uglavnom su to super John Deere. Svašta nešto možete dodati za njih, znači Dino je to sasvim uradio korektno i lepo. Ne znam odakle bi počeo, znači evo vidite, možete da stavite da su briketi, ili kako već ovo piše, da su prazni, znači da napred nemaju ništa, da imaju ovo kačenje za tegove. Onda kad kupite teg posebno, možete da mu kačite tegove ovako, možete da kupite sa prednjim hidraulikom, možete kupiti sa ovim, kako se zove, front laderom. Sad, front lader može da se kupi, nisam dva uzela, nema veze. Front ladder sa i bez ovog napred kod svetla, znači bez ovog štitnika. Zatim, ovo ima mnogo stvari, usput bolestan sam, tako da izvinjavam se ako vam čudno zvučim. Nebitno koje krenem, zato što su isti, samo je razlika bukvalno u motoru. Evo, od 6030 ću krenem, on ima motor od 100 konja, to je 6230P. Pa 6330p, 6430p, onda ovaj ima najviše, ja mislim, motora da se menja, 6535, 7234p, 7234p, 6635, 6635, 6835, 7730p, 7730p i 6935 kao najjači 170 konja. A zatim imate, mislim da ima samo 2-3 motora u 7030 Premium. Tu ima motor 7430p, 7430ep, sad šta to znači ne bi znao da vam kažem, 7530p i 7530ep, on je najjači od 225 konja. Zatim, napred možete staviti taj breket ili kako već, znači da kačete teg vi sami, i možete prednju hidrauliku. Što se tiče front ladera, kažem, može običan front lader, znači samo ovdje da ima, i front lader plus onaj štitnik napred za masku. Zatim, što se tiče boje, imate standardnu boju, ovo što je bela nema veze, uglavnom to je standardna zelena boja, i crna je crna boja. Što se tiče guma, ima valjda jedno 6000 milijardi boja, ja ne znam koliko, za svaku vrstu gume imate standardnu, pa sa tegom, pa uzanu, pa ne znam, široku, pa strašno, znači čovjek nije normalan koliko je stavio guma, to je stvarno vrhunski urađeno. Zatim, ovdje možete ovako da spuštite, da scrollujete ovo dole, imate, da stavite mu GPS ili bez, da mu stavite TLS, to su vam prednji amortizeri, da se tako kaže, da vam najprostije objasnim, da vam traktor ne bi skakao kada nešto ne može da vuče. Što se tiče svetla, to može da stavite donja, da stavite gornja i da stavite sva, i gornja i donja. E sad da vidite o čemu se tu radi, evo vidite kako ovaj ima dvoje gore i nema se ovdje sa strana. A vidite kako ovaj ima i sa strana, ima i gore još. Tako da ipak znači nešto, nije bez veze, nije samo glupost koju dodaje. Idemo dalje, došli smo do lights. Što se tiče vlatobrana, možete staviti sa ili bez.
ovo su stikeri sa ili bez, ovo su zastavice sa ili bez, inače to su zastavice Hrvatske. Rubber stepstop trebala biti nešto oko stepenica, sa ili bez, ovo su leva, desna ili obe rotacije. Zatim, da li hoćete svetlo u kabini ili ne. E sad, samo malo, sad ću vam reći tačno i šta ovo znači, jer sam se konsultovao sa Dinom. To znači tačno... Nešto mehanik i elektrik. Sad to bi moglo da bude nešto sa menjačem ili tako nešto. Ne znam tačno, eto da vam ne lupam glupost. Znači, ko se razume i ko zna o čemu se može raditi, to je to. Što se tiče zapremine, vidite koliko bolestan sam, skoro sam za fuel tank, misli se na rezervoar. Znači, možete standardni rezervoar i veliki rezervoar. Što se tiče vrata, imate mala vrata, to jest obična vrata i mali prozorčić sa strane, ili da sve budu velika vrata. I naravno, ako imate gearbox, možete menjati gearbox. E sad, što se tiče tih vrata, eto da vam objasnim kako to izgleda. Evite, ovo su ta big vrata, to su komplet vrata na cijeloj strani, a ovo su, znači, vrata sa prozorčićem sa strane. E sad, evo vidite kako izgledaju ove te i nalepnice, ti stikeri. Ovako izgleda, vidite tu black varijantu, to su neke kontinentalke gume. Ovo bi trebalo isto da budu kontinentalove, ja mislim jeste, ali ovo su neke malo drugačije. Da, jesu. Slične su, ali su ipak drugačije. Ovo su neke Michelinove. I ovo su standardne. E sad, što se ovako prljaju, to zato što ja imam takvu boju za prljanje, to sam nešto naštimo. A ovo su neke istrošene kao. E sad, da vam ja tu ne pričam nešto puno, evo ući ćemo, tipa meni je ovaj 7530 nekako najlepši. Evo, vratimo sve u standardni položaj, pa ću da vam dalje objasnim. Znači, ovdje podržate i spuštate, ovo vam je za brisač. Dalje, ovo je, sad ne znam zašto ovdje ima 2 IC, nije mi jasno. Može biti da je to Dino zaboravio ili tako nešto. Ovdje sklanjate ovo, mada ne znam ni šta je to. Možete otvoriti zadnji prozor, možete da sklonite ovo od žandira, ovaj monitor. Zatim možete ovako da približite sedište ako vam više odgovara. Možete da ga rotirate da vam bude zgodnije da se okrećete. Možete otvarati i ova vrata. Sad ću morati da ga upalim. Evite kako se monitori lepo ovdje vam se prikazuje, vidite tačno koliko obrtaja ima, dok odlično urađeno. Ovo je što se tiče menjača. Znači, kad isključim, onda se ovaj mali deo od kornjača do zeca ne pamera. A kada uključim, pamera se. Dakle, ovo je da sklonim levu. Tu sklanjate levu, ovdje desnu rotaciju. Mislim da je to to. Da, ne bi trebalo više ništa da ima. To je uglavnom to. Da bi vam pokazao koliko je ovaj traktor moćan. A stvarno je moćan. Jer ga mi koristimo na serveru. Mašina jedna. Inače, sa nekim drugim traktorima ne mogu ni da pomerim ovaj plug. Ne da ga ne mogu pomeriti. Pomeri se on i ide, ali to je strašno i smiješno kako ide. Pogledajte, za ovaj plug od 5 brazdi treba 190 konja, ovaj traktor ima 225, ja mislim. Trebalo bi da može da ga vuče.
Opa. Jeste da ga malo zanosi i sve to, i možda nije realno da se vuče ovaj plug sa njim. Ali po konjaži, koliko traži ovaj plug, ovaj traktor to može. I te kako može. Nisam siguran koliko je ovaj plug širok. Samo da proverim. 3-3. Pa recimo. Možda nije, piše da je više. Trebamo malo da se zaleti. I ne ide baš ravno, ne mogu da kažem. Ali ide! I upravo se zaleće koliko se čuje. On ide, ljudi. Zanimljivo. Jer za neke stvari stvarno smo ga testirali i baš igramo sa njim na serveru, baš. I ovaj... Za neke stvari je baš ono, nikakav, ne može da vuče, laganje, dignu ga neke stvari, vamo, namo. Da smo došli u situaciju da više nismo imali nijedan plug, nijedan traktor koji bi mogao da vuče ovaj plug, a da, ne, da ga ne vuče u stranu, da nije pretežak. I ostane mi samo ovaj traktor i svi smo se smejali kao, daj, neće on moći, on ne može vuče sam sebe, a ne da vuče još takav veliki plug i još da vuče dobro. Ja rekao, ajde probamo, šta ima veze, ako ne ide, ne ide, ali ajde bar da pokušamo, šta sad ne možemo ga otpisati ako ga nismo ni probali. Kad smo vidjeli da on vuče ovaj plug, onda smo bili prezadovoljni ovaj model, znači prezadovoljni. Jeste malo slabiji zato što je more realistik, naravno, mislim slabiji. Slabiji i od ovih koji nisu more realistik, ali inače on je za svoju jačinu sasvim u redu. Trebalo bi da se okrenu. Zajebao sam se za stranu. U globalu. Što vidite, evo pokušat ćemo ponovno. Mašina. Naprosto. Ovo su mi radna. Radna svetla sijaju žuto. Da, iznutra to sam zaboravio da vam kažem, tu možete paliti svetlo ovo i možete skloniti ili ostaviti ovaj mali. Još jedan ovaj, kako se beše zove, retrovizor. Kao što vidite, on to vuče bez problema. Dok neki traktori, ono ajde sad vam tu ne pokazujem, ali dok neki traktori kad zakačite ovaj plug samo skrenu u stranu i gotovo, ne mogu ni da krenu sam. Ovo je mašina, mašina od traktora. Definitivno se isplati da skinete, da probate. Što se tiče unutrašnjosti, meni je ovaj i najlepši. Imate verzije koje je Dino ranije dao, koje su manje od ovoga CMP3.0. Unutri su nekako brown, ono, mislim to je standardna boja, njihova, sve to u redu. Sve to razumem, ali nekako ovaj je baš onako prija za oči. Milina jedna. Iznutra je jako zgodan, jako lepo ovako kad gledate napred, sviđa mi se kako mu stoji.
bi trebalo bude to, evo sad ćemo pokazati kako ovi izgledaju, ovo je 60... sad ću vam kažem tačno, 69.30 black varijanti, iznutra je skoro isti, evo vidite kako se pomjera mjenjač. E da, što se tiče tih prozorčića, znači kad imate vrata sa ovim prozorčićima, evo vidite, moći prozorčiće da otvorite, a onda što se tiče vidite ovog menjača. Vidite sad na koji telefon radi. Znači mnogo lepo. Mnogo lepo odrađeno, svi traktori imaju dynamic hose. Ne znam da li sam nešto zaboravio, još ću pročitati još jednom da vidim, ne bi trebalo. Što se tiče tegova, to sam zaboravio da vam pokažem. Imate od 300, 500, 700, 900, 1000. Bar bi tako trebalo, ako nije ovaj, onda je ovaj, 1000 i po, znači, da, ne, 2 od 1000 i po, to su ova dva. Ovaj, što se toga tiče, uglavnom, mnogo stvari, mnogo dobrih stvari ima. Traktor je zadivljujuće dobro namješten. Vidite kako kad upalite, mu sve lepo zasija. Globalno, znači traktor namješten full. Download link ćete dobiti kada Dino izbaci. Ja ću izbaciti klip malo ranije. Dino će danas posle podne negdje da izbaci link. Kada link bude objavljen, tada ćete i dobiti link u opis klipa. Tako da pratite naš kanal, pratite ovaj klip danas, pratite i naše ostale klipove. I ostanite uz FSS Srem. Vidimo se u nekim od narednih klipova.